tako da smo već dogovorili održavanje salona knjige i grafike koje će biti jubilarni 25. Bit će od 7. do 14. februara. Mislim da će biti u hali K, gotovo sigurno. A naravno, pre samog salona knjige i grafike, znate da raspisujemo koncert za kratku priču, tako da od ovog trenutka ćemo raspisati konkurs za kratku priču i objavit ćemo sve to. Kao i prethodnih godina, nagrade su prva, druga i treća, nagrade su 20, 15 i 10 hiljada dinara. Postoje uslovi na koji način da se šalju priče, slaće se na mail kratkapriča.dgbilot@gmail. Naravno, kao i ranih godina u doc formatu, tako da fond je taj i taj, dobit ćete sve, a i naravno vidit će se na društvenim mrežama što je potrebno da bi se konkurisalo za kratku priču. Naravno, kao i prethodnih godina, žiri za kratku priču će biti, članovi žirija za kratku priču će biti Vulen Šurić i Dejan Stojković, zaista nam je zadovoljstvo.